tri cigarete nazirete tvoje oči usne. I kad se nagnem da ih poljubim, odjednom te nema. Rasterujem te oblake koji guše. Suze iskrene se sliju iz obraza, ja shvatim da ljubim plave oblake dime. Znam da si tu, u mom srcu, u glavi mašti. Ne govori ništa, samo me ljubi, ne govori ništa. Hoću da osluškujem tišinu u tvom zagrljaju, da osjetim poljubac u kosi, ništa ne govori. Da nam ostane ova nada za koju živimo. Pustit ću vreme da prolazi, ono nas ne dotiče, jer mi se volimo. Ostaćemo u večnosti, spojeni s vilenim nitima strasti i davanja. Zagrli me i nemoj mi ništa reći. Samo čuti i osluškuj tišinu. Ne govori ništa, samo stavi svoje usne na moje, meke poput pera. Uzmi me i ponesi u oblake. I voli me. Voli kao što ptice vole nebo. Krila ljubavi. Palim cigaretu, ne znam koju po redu. Znam, sada bi mi rekla da mnogo pušim. Osmehnem se. Oblaci dima se šire po sobi. Gori sveća. Ne palim svetlo. Lakše mi je tako da gledamo svetlo sveće. Ima neku intimniju atmosferu i ne vidi mi se patnja na licu. Umoran sam, mila. Od životnih udaraca, ali ne boli to ni blizu koliko mi ti nedostaješ. Čekat ćeš me, pišeš me, voliš me, patiš. To me izluđuje, ali molim se da sve brzo završi. Završava molitvu Bogu i tebi. Šapućem reči koje mi padnu na pamet. Ljubav sve pobeđuje. Naša je toliko jaka. Ti si jaka. Daješ mi snagu. A onda? Onda kada te konačno zagrli, nećeš više nikuda bez mene. A sada spavaj, sanjaj mene, dušo jedine. Voli me i čekaj me. Doći ću na krilima ljubavi da te otme i odnese gdje ćeš biti moj dom, sreća i ljubav.